I imam veliko zadovoljstvo kao koordinator jednog projekta, Erasmus projekta, da ove nedelje budemo, da Akademija bude domaćin svim našim partnerima. To su partneri iz Grčke, partneri iz Italije i partneri iz Turske. Ovaj projekat ima za cilj da poveća saradnju među obrazovnim ustanovama, da razmenimo iskustva i da ovo bude početak za jednu dalju i dugogodišnju saradnju sa svima njima. Mi smo jako slični što se tiče obrazovanja. Kada je reč o visokom obrazovanju, mi imamo sve studijske programe koji su akreditovani, koji su apsolutno pandane svim evropskim univerzitetima po Bolonjskoj deklaraciji. Ovde su u pitanju i srednje škole, takođe vrlo slično rade kao i srednje škole kod nas i mogu da kažem, obzirom da smo mi visokoškolska institucija, mi sada dajemo primer njima kako se treba raditi nadalje.